Pre 48 sati videli smo najnoviji all-time high Bitcoina koji trenutno iznosi u trenutku snimanja videa $124.474. Vi gledate update mog viđenja i razmišljanja vezano za Bitcoin chart. Nisam prorok, nisam finansijski savjetnik. Ostavite like, podržite kanal. Ovde možete da vidite kada sam u prethodnim videima radio moje viđenje kada je Bitcoin imao all-time high-eve. To je bilo na 111.980 i na 118.869. Te videe možete vidjeti kod mene na kanalu, ali pogledajte sada ovo. Kada je Bitcoin cena bila na skoro $112.000, mogli smo da vidimo nekoliko meseci konsolidaciju i korekciju pre nego što je u julu probila tu zonu od tih $112.000, kao što vidite ovde. Postavila je tada najnoviji all-time high na 118.869, napravila konsolidaciju kao što vidite ovde. Nekoliko nedelja bukvalno se cena Bitcoina nalazila na oko 117.000. Na toj ceni se nalazi i danas kada snimam ovaj video, trenutna cena Bitcoina iznosi $117.450. Ta zona na 117.000 po mom viđenju i razmišljanju je sada zona podrške, gde se, kažem, nalazi trenutno Bitcoin cena. Vidjet ćemo u narednim danima do kraja avgusta meseca hoće li imati snage Bitcoin da izdrži ovu zonu podrške i možda u narednim danima do kraja avgusta vidimo još jedan all-time high. Zašto to kažem? Sada ćete vidjeti i sliku povrata na mesečnom nivou vezano za Bitcoin. Istorijska slika, pričamo o godinama posle halvinga, tačnije godini posle halvinga 2013. 2017. 2021. i sada 2025. Pogledajte sad ovu sliku. 2013. godine, jul mesec i avgust mesec prošli su u profitu vezano za Bitcoin. Pogledajte 2017. takođe jul mesec i avgust mesec bili su profitabilni što se tiče Bitcoina. 2021. godina još jedna godina gde je jul i avgust prošao u profitu. 2025. godine imali smo jul i avgust. Zašto kažem da bi do kraja meseca mogli da vidimo taj all-time high novi? Iz razloga što je sada trenutno Bitcoin cena na oko 1% profita u avgustu mesecu. Da li će do kraja avgusta možda biti kao što je bilo 2021. ili možda 2017. 2013. godine avgust je bio sa 30% profita ili ti povrata u avgustu mesecu. Tako da negde moje očekivanje da ćemo do kraja avgusta meseca videti nove skokove Bitcoin cene. To je samo, kažem, moje mišljenje. Međutim, želeo bih da skrenem pažnju takođe kada se desila godina posle halvinga 2013. videli smo crvenilo u septembru. Takođe 2017. crvenilo u septembru i 2021. septembar je bio crven. A ovo istorijsko gledanje, godina posle halvinga, da li možemo da očekujemo da ovaj septembar koji nam dolazi bude crven? Da li ćemo vidjeti možda novi all-time high do kraja avgusta, a onda crvenilo i korekciju u septembru? Avgust mesec je otvorio sveću na 115.500, znači li to da bi možda mogli da vidimo još jedan skok
Bitcoin cene i kažem najverovatnije novi all time high. Prebacit ću sada ovo na jednu sveću, jednu nedelju, znači malo šira slika. Kao što vidite ovde, ova zona 117.000 je zona koja bi trebala da izdrži Bitcoin cenu u ovome što pričam, da bi negde možda kroz ovih 15 dana u avgustu mogli da vidimo ponovo skok Bitcoina, možda i novi all time high. Svakako, iako ne izdrži ova zona od 117.000, najverovatnije sledeća zona podrške je na oko 115.500. Tako da ljudi, to je neko moje viđenje. Naravno, kažem, septembar je kroz 15 dana. Da li bi možda u septembru mogli da vidimo Bitcoin cenu na bull market support bandu, koji se trenutno nalazi na oko 107.000. Kažem trenutno, možda će još on ići gore, tako da u septembru moguće je da vidimo Bitcoin cenu i do 110.000. Ako bude onaj scenario kao što ste vidjeli sa slike, da septembar prođe u crvenilu i u korekciji. Tako da trenutno moje viđenje za ovaj video je da je Bitcoin cena na granicama podrške od 117.000 dolara. Da li će u narednim danima ova zona izdržati? Hoćemo li u narednim danima vidjeti ponovo skok Bitcoina, možda i novi all time high? Pišite mi neko vaše mišljenje u komentarima. Ovo sve što ste čuli je moje viđenje, moje razmišljanje. Nisam prorok.